Zdravo, lepotice. Kako si? Jesi se oporavila? Ispratili smo te sa suzama, mama je plakala, ti... Kako si sad? Sad sam dobro. Sad sam dobro. Viš što sam natrčana od pavanja, do sad sam spavala. Mm-hmm. Ti nemaš dlake na jeziku. Reci ti nama šta se dešavalo u karantinu. U karantinu? Ništa. Znači, bili smo zaključeni svakom svoje sobi. Ja sam s tim bila kao i po običaju. Bukvalno ništa. Dovikivali smo se preko prozora. Znači, niko. Da, znam neki od prošlog, od prošle sezone, neki Aleksandar, testiram i probim mozak za njega, on bio iznad i svi vičeo. Ali on hoće tebe već Kristine. Znači, niko ni sa kim nije završio u sobi. Sada ovde, dok ste bili u... Na koga ste bacili oko? A pa mislim, to znaju već i novinari. Svi, osim Mateje? Neću ja sad to da pričam, vidjet ćeš sad kad uđem. On ulazi sutra, večeras on ulazi, pa ćemo da vidim. Znači, nije Mateja? Ma, tako. Dobro, hvala.